Gościa. Dobra. Ne mogu sad da ti šetam. Možda kasnije. Ne mogu sad, stvarno te šetam, umoran sam. Iskuliraj malo i onda ću da idem. Ajde. Jao, pa ti ništa nisi jeo. Sad ću da ti dam jeo. Evo, idemo napolje za 5 minuta. Iskuliraš 5 minuta i idemo. Ti još nisi bio napolju. Au, mrate. Evo, evo idemo, ajde. Idemo. Dobro, evo, samo da završim i idemo. No use in calling.
Todas las horas que quedaron por vivir.